Dobro jutro. Nema ništa, Daško. Jel da? Nema, svi da mi se posao radi. Kako ste? Dobro jutro, dragi slušatelji. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro želim, dobro jutro. Pozdravljam sve žive i nežive. Da, Bog da se veseli, stotnu godina rodlo, porodlo. Svaka ti se zlatna sreća obobasjala. Neka koliko ima ovih srebrenica, toliko da bude i ovih naših, da kažem, ovih. Ovaj će nama doneti nama, koje će nama doneti druge. Mi smo živeli, živeli i još jednom živeli po stotnu put. To je bila na slavi kod ove... Kod Milhajlović. Milhajlović, to je bila zdravica koju je Dimitrije održao. Hvala Dimitrije. Čvarkov, više kao Čvarkov.